Mi ćemo taj zajednički plan, tu zajedničku politiku nastaviti da realizujemo. I nećemo odustati. Jer mi nikada ne odustajemo. Mi nikada ne odustajemo. Mi nikada nećemo odustati. To je temelj naše politike. Mi nikada nećemo odustati. Ljudi, ovo su teška vremena. Čekaju nas teške odluke. Nema zemlje u Evropi koja se suočava sa ovakvim izazovima. Nema demokratskog vođstva jedne zemlje u Evropi koja mora da donosi odluke u ovakvom vremenu. Ali to je naša sudbina. Mi nećemo da menjamo našu otadžbinu, mi nećemo da menjamo našu Srbiju, mi nećemo da idemo negde drugde, mi nećemo da umesto nas neko drugi donosi odluke, mi nećemo da se pokrijemo čaršavom po glavi kada je teško. Mi moramo hrabro da gledamo u vreme koje dolazi i moramo da budemo spremni da donosimo odluke u kojima sagledamo budućnost svakog čoveka u ovoj zemlji, nezavisno od godina, ali i da sagledavamo budućnost onih koji tek treba da se rode. Kako i mi Srbiji težimo, da kako pobedničkoj Srbiji. Nama su potrebne serije pobeda, mnoge pobede u svakome danu. Nama je potrebno da pobedimo i u pregovorima o budućem statusu Kosova. Nama je potrebno da pobedimo i u međunarodnim institucijama kada nas sprečavaju da nastavimo te pregovore. Nama je potrebno da pobedimo i u proizvodnji. Nama je potrebno da pobedimo pošast koja se zove korupcija, lopovluk, laž. I ta pobeda nam je potrebna. Nama je potrebno da pobedimo i u sportu. Nama je potrebno da pobedimo u svemu onome u čemu se civilizovani narodi takmiče. Nama je potrebno da pobedimo 90. godine i da pobedimo pogrešne odluke koje je u naše ime neko donosio tih prokletih 90. godina. Nama je potrebno da pobedimo politiku nasilja i rata. Nama je potrebno da pobedimo ponekad i sebe i naše slabosti. Nama je potrebno da kažemo sami sebi i istinu o našim pogreškama. Ali niko nema pravo da vređa ovaj narod. Niko nema pravo da vređa dostojanstvo ovog naroda. Ovo je jedan evropski narod, ovo je narod koji poštuje demokratiju, koji doprinosi svetskoj kulturi. Ovo je narod koji je doprineo da se svet osvetli. Ovo je narod koji je doprineo da se ljudi povežu telefonima. Ovo je narod u kome su naučnici predviđali klimatske promene sa kojima se danas suočavamo, kao što su to radili Tesla, Pupin i Milutin Milanković. Ovo je narod koji je napravio nove šampione u tenisu, u sportu, u kulturi, kao što su Novak Đoković, Ana Ivanović, Jelena Janković, kao što je Đorđe Balašević. Ovo je narod koji ima svoje pravo, ima svoje dostojanstvo, ima svoj dignitet. I mi se ne odričemo ovog naroda i njegovih legitimnih prava. Ja ću danas iz Novog Sada poručiti i vodećim ljudima velikih država jednostavnu stvar. Mi nikada nećemo pristati da neko vređa naše dostojanstvo. Mi ćemo uvek učestvovati u međunarodnim utakmicama i skupovima na način na koji to rade civilizovani ljudi. I mi se nikada nećemo odreći naših legitimnih prava. Nikada i ni po koju cenu. I mi nikada nećemo voditi ratove koji će ugrožavati ne samo naše ljude, nego i druge ljude. Ugrožavati druge nacije, druge države. Mi poštujemo njihov integritet i tražimo da svi poštuju naš integritet. To je evropska Srbija, to je moderna Srbija, to je Srbija koja brani i svoje Kosovo. To je naša Srbija.